Hej ljudi, družimo se ponovo. Danas imamo sladak recept. Svim novim ljudima koji su prvi put na mom kanalu, vratili ste kod mene, u moju kuhinju. Drago mi je da ste tu, zapratite me i sigurna sam da ćete ovdje naći puno lepih recepata koje ćete isprobati. I starim ljudima koji su već stari, moji drugari, drago mi je ako ponovo gledate ovaj recept, sigurna sam i vama da će se svidjeti. Sezona slava je u jeku i uvijek se pitamo šta ćemo da pravimo od sjetih kolača, šta ćemo da pravimo od slatkiša. Ovo je upravo jedan recept gdje ću sa vama da podijelim jednu fantastičnu ideju, jedan neobičan kolač, veoma dekorativan, a 100% sigurno da će vam se svidjeti i ukusan. Šta nam je potrebno od namirnica? Imam 170 g brašna, 125 g margarina, 50 g šećera u prahu, korica limuna narezana, naribana i imam soka od limuna. Ovo je jedan kalup, s ovim ćemo da vadimo keksiće, da ih pečemo na laganoj temperaturi. To će nam biti jedan deo kolača, a drugi deo kolača pravimo od keksa, tako da vidjet ćete koliko će to biti interesantno i nadam se da ću uspjeti da probudim u vama želju i volju da napravite ovaj kolač. Ajmo da prionemo na posao, ovo sve mesimo rukom. Trudite se samo da vam margarin bude sobne temperature. Keksiće smo umesili. Evo ga, pogledajte. Ovo ćemo smaknemo i na radnu površinu stavite slobodno brašno, bitno je da vam se ovo ne zalepi. Razvučemo masu. Postepeno onako pritiskajte, nemojte puno jer će vam se odmah zalepiti dole i slobodno dodajte brašna. Testo je veoma nežno, tako da budite obazrivi i polako radite sa njim. Sada ćemo ovom modlicom da vadimo krugove. Sada ću da vam i pokažem otprilike koja je debljina u pitanju. I naravno slažemo keksiće u pleh. Vredno smo uključili na 180 stepeni. Šta je bitno? Nemojte dozvoliti da vam keksići potamne. Moraju zadržati svetlu boju. Prva tura je spremna. Uredno na 180 stepeni. Nemojte da porumene, to naglašavam još jednom. Prvo sada pripremamo drugu smesu naših šeširića. Imamo 250 g šećera, 6 kašika obične vode i imamo 125 g margarina, 150 g mlevenih oraha, 100 g crne čokolade, 400 g mlevenog keksa. Ovo sve topimo.
Ovo kada se istopi, dodajemo margarin, dodajemo čokoladu, da nam se to fino istopi, sjedini sve i onda ćemo dodati u ovo vrelo suve sastojke, keks i orahe. Posle ostavljamo to da se hladi i smesa mora da nam bude, kako to da vam objasnim, masa sa kojom može da se radi. Znači ne smije da se rasipa, ne smije da bude suva. Ako bude suva, možete da limite malo soka od limuna, koji naravno nam je pretekao, a dok ovo ne krene da kuva, ja želim da vam samo pokažem kako keksići treba da izgledaju i kako treba da budu pečeni. Evo. Znači samo zerica jedna da porumene. Stvarno su preukusni. Evo, ovaj jedan je malo jače peče, ali sad ću da vam pokažem. Gledajte koliko je on ipak mekan. Nije suv. I preukusan je, verujte mi. Ovako pripremljenu smesu ostavimo da se hladi, da se ona lepo stegne. Poslije ćemo da vidimo da li je potrebno dodati malo tečnosti. Kada se to sve ohladi, fino poveže. Ja sam već krenula da formiram oblik šeširića, a evo sada ću to i vama da pokažem. Komad smese koja se lepo ohladila, stavimo između dve folije, malo razvučemo, znači ovo je potrebno da vam bude malo deblje, nemojte da vam bude tanko. Evo ga. Ovako. Oblik kruga, jako je bitno da vam ovaj krug sa kojim vadite keks, mleveni keks, bude mlađi ili da bude uži od ovog keksa koji smo pekli. I jednostavno vadimo krugiće. Na svaki ovaj keksić stavite malo pekmeza, možete da stavite i topljenu čokoladu. Ja ovaj put stavljam domaći pekmez od Kajsije. To će vam u stvari biti lepilo za ovaj gornji deo šeširića. Možete ih staviti, kada ih slepite, možete ih staviti u frižider na nekih pola sata, samo toliko koliko pripremite čokoladu, stavite na centar, malo pritisnete, da se to zalepi. To vam je sva mudrost. Napravili smo nekoliko komada. Šta dalje radimo? Utopili smo čokoladu, razredili smo je sa uljem. Ja ovdje imam male prelepe cvjetiće koje sam napravila od fondana. Ako ga nemate, ovo možete i da kupite. Slobodno keks skroz potopite u čokoladu.
I jednostavno ih slažemo ovdje da se fino odsede od čokolade. Uradili smo nekoliko komada, nije nam se još čokolada u potpunosti stegla. Ja ću sada da koristim ove male slatke cvjetiće. I sada naravno sve da stavimo u glazuru i to je to. Poslije ćemo da presečemo jedan da vidite kako oni izgledaju. Dragi moji, evo ga, kolačići su spremni, umotali smo ih u crnu čokoladu, pogledajte vi kako to izgleda prelepo. Nadam se da vam se ova ideja sviđa i da ćete se i vi potruditi da ih napravite. Ako uspete u ovoj misiji, napišite mi koji komentar, dodelite ovom videu like ako vam se sviđa, naravno zapratite me na Instagramu, zapratite me i na YouTube. Družimo se uskoro ponovo, ostanite mi nasmejani, vedri i zdravi. Pozdrav dragi ljudi!